o jednomisliju. Sve što planiramo da uradimo treba da bude sa jednom mišlju i jednom željom, jer Gospod to traži, da svi budemo u jednomisliju. Molio se Gospod za to da budemo jedno, a mi se stalno podvajamo i u svom porodičnom krugu se podvajamo. Nije to dobro. Opet to čovek hoće da se izvrši njegova volja. Razumem to, onda kad je u kući domaćin ateista, a desi se da Gospod pozove nekog člana porodice, ali ta duša koju Gospod pozove mora mudro da deluje. Nikako ne sme misleno da ratuje sa svojim domaćinom. Inače tu nema napretka. Ne sme da postane razbojnik koji ubija svoje najrođenije svojim mislima i željama. Druga je stvar ako se mi predamo Gospodu, a domaćin kaže odrekni se. Onda mi nisi roditelj, onda mi nisi ni bližnji. Ja ne mogu da se odreknem Gospoda. Ja sam sjedinjen srcem sa njim. Ja sam njegov i njegov božanski život je u meni. Ja ne mogu da se odreknem Gospoda, a ti kako hoćeš. Ali opet ne smemo ništa uvredljivo da pomislimo u srcu, jer i najmanja takva misao remeti nam mir. U nama se stanje pogoršava, a kod naših bližnjih zaoštrava. I najmanja misao koja nije zasnovana na ljubavi razara mir.